Kao što vrlo dobro znate, i na svakoj liturgiji čitamo po jedan deo Evanđelja. Čitamo reč Božju. A posle reči Božije trebalo bi da usledi reč ljudska. Pa bi zatim trebalo da usledi razumevanje ljudsko, prihvatanje te reči Božije, pa bi onda na kraju trebalo da ta reč Božija postane naš život i da bude primenjena u životu. Na taj način mi možemo da govorimo o reči Božijoj, a ne samo o mrtvom slovu na papiru. Jer ukoliko iza reči Božije ne sledi sve ovo što sam malo pre rekao, ona ostaje mrtvo slovo na papiru. Slovo u nizu mnogih drugih slova zaboravljenih i onih koji ne mogu da budu primenjene u životu. Ali upravo zato što na svakoj liturgiji mi čitamo po deo Evanđelja, naravno prevashodno to, ali i na ostalim službama i naravno u našim privatnim životima, mi zapravo ispovedamo da mora da postoji taj niz od reči Božije pa do konkretne primene u životu. Ono što smo danas čuli govori nam o tome kako je Gospod nahranio toliko mnoštvo ljudi sa svega 5 hlebova. Najpre kaže evanđelist da je on isceljivao mnoge ljude, a zatim ih i nahranio. Jesu li to, braćo i sestre, dva osnovna problema našeg života? Bolest i glad. Odnosno, da li je to iskonska i suštinska želja svakoga čoveka u svim vremenima da bude zdrav i da bude sit? Ne sastoji li se i naš život upravo od toga? Kako ćemo, pri tome naravno pod sitošću, ne podrazumevam samo hleb, nego sve naše materijalne potrebe, kako ćemo dakle u našem životu da zadovoljimo te materijalne potrebe, ali isto tako da budemo i zdravi, jer ništa nam one ne vrede ukoliko smo bolesni. I eto Gospod čini, isceljuje, dakle čini jedno i drugo. Ali svi mi posle Gospoda znamo da u svetu postoji i bolest i glad. Ovo što čitamo ili ovo što smo upravo čuli u Evanđelju treba da razumemo kao znake Carstva Nebeskog koga očekujemo. Hrišćani su ljudi koji se nadaju. Hrišćani su ljudi nade. A ta naša nada, hrišćanska nada, jeste nada u dolazak Carstva Nebeskog, u drugi dolazak Gospodnji i konačno uspostavljanje njegovog carstva. Ono što je Gospod činio za vreme svog zemaljskog života jesu znaci tog dolazećeg carstva. Znaci u kome će Gospod bolesne isceliti. Znaci da će Gospod mrtve vaskrsnuti i da će sve Gospod nahraniti. Sa druge strane, braći i sestre, mi ovdje vidimo u ovom začalu da Gospod hrani ljude. Drugim rečima, nije rekao svojim apostolima, isto tim okupljenim ljudima, pa šta ako su gladni? Neka se snađu. Kao što mi svi to čujemo prečesto u ovim danima. Gospod to nije rekao, nego je nahranio te ljude. I na još dosta mesta u Evanđelju mi srećemo takve primere koji zapravo govore nasuprot svima onima koji kažu da su hrišćani ljudi koji treba da biraju između duhovnog i materijalnog, između ovozemaljskog i nebeskog. To nije tačno, braćo i sestre. Hrišćani nisu ljudi koji ništa biraju, niti bilo šta ostavljaju ili zanemaruju. Mi smo oni koji smo odabrali i zemaljsko i nebesko, zato što je zemaljsko znak nebesko. Oni koji su odabrali materijalno i duhovno u isto vreme.
Zato što materijalno, materiju koju uzimamo u sebe, materiju kojom se hranimo, jeste tvorevina Božja. Ona nije tek neka neutralna materija koja, sa kojom možemo da radimo što god hoćemo, već je to tvorevina Božja, a isto tako i tvorevina naših ruku. Uzimajući materiju, hraneći se, mi tako zajedničarimo sa Bogom. I to nam isto ovdje Hristos pokazuje, koliko je hrana bitna. Ali sa druge strane, Gospod na drugom mestu u Evanđelju uspostavlja jasnu hijerarhiju, jasne prioritete, da ne može hleb zemaljski da bude ispred hleba nebeskog. Dakle, mi nismo oni koji govorimo ili hleb zemaljski ili hleb nebeski, ta dva hleba se apsolutno isključuju. To nije tačno, braći i sestre. Mi govorimo i jedno i drugo, ali prvo ide hleb nebeski, prvo ide ono što će se desiti na liturgiji za nekoliko trenutaka, dakle kada ćemo se pričašćivati tim hlebom nebeskim koji je sam Hristos, pa onda idemo našim kućama da bismo jeli hleb zemaljski. Iz tog razloga svi oni koji će se danas pričestiti nisu ništa jeli od ponoći. Upravo da bi izrazili, posvjedočili tu hijerarhiju da je prvo hleb nebeski, pa onda hleb zemaljski, ali nikako ne ili. Danas je, braćo i sestre, isto tako i predprazništvo velikog praznika Gospodnjeg, sutrašnjeg preobraženja Gospodnjeg. Vi svi, pretpostavljam da znate da je događaj kada se Gospod pred svojim učenicima, najbližim svojim učenicima, preobrazio na gori Tabor. I sutra će sveštenici u ovom hramu sigurno vama propovedati i objašnjavati taj događaj i reč Gospodnju. Ja bih hteo kao pripremu za taj praznik samo da vam ukažem na jednu stvar. A to je gora, planina. Mojsije je primio zapovesti na gori. Hristos se preobrazio na gori. I to je naravno simbolika koju vrlo često srećemo u Svetom pismu. Dakle, da bismo nešto zadobili, treba da se popnemo. Treba da se uspenjemo na goru. To se neće desiti ukoliko budemo ležali u krevetu i dremali i čekali da se Gospod pojavi. Ne, Gospod nam kaže, ustani, popni se na goru. Drugim rečima, učini neki napor. Ne možeš da očekuješ sve od mene. Učini neki napor, pa ću ja dalje pomoći i učiniti ono što je do mene. I to znači to uspinjanje na goru. To je naš trud, to bi trebalo da bude naš stalni život. Da se trudimo da napredujemo u vrlini. Braći i sestre, da li treba da vam skrenem pažnju na to koliko je danas malo reči o vrlini? Malo reči o bilo kakvim pozitivnim vrednostima. Pa zar ćemo i mi hrišćani da dozvolimo da tako bude? Zar nećemo mi da govorimo i da isto tako upražnjavamo vrlinu poštenja, vrlinu predanosti, vrlinu odanosti, vrlinu bratoljublja? Ali sve te vrline neće nam pasti sa neba. Za njih i zbog njih treba da se uspinjemo na goru i treba da se trudimo u našem ličnom životu, a Gospod će na kraju taj trud nagraditi. Amin.